za ti više, jedan radi, a petero piše, savjetene, pravi tu na vratu, a se već uplati. Halo, ja prodajem družinu. Onda moram već izdržati. Pa ova družina već ni za nikamoru. Pa ne vem već ni kje da začnem. Pa bom prisilno prvo Denisu. Moj sin Denis ima 19 let. Da Bog da ga nikad pravil. I končal je srednjo ekonomsku školu. A ne vem kako, ker so me skoro sklicali šole da šprica. I pa zdaj frajer pisao še faks. A knjige nije video v življenju. Pa sem mu fino rekel, sine, upiši mehančarsku šolu. Boš staj na redu in boš dobal šiht. Ali on neće. On hoće da sjedi u pisarno. Doma ga ni nikoli, samo prije jesti pa spati. Pa nije ti to hotel? A če mu kaj rečem, takoj začne nazaj odgovarat, misli da ja kad hodi na fitness, a nema ga 70 kila sa pojslom. Sam mu rekao da gremo dol u Bosnu kupiti šljive, pa prav da ne more, jer on se mora učit za ispit. A knjige nema o stanovanju, non stop ne fekta za dinar. I rekao da bi hoto neki film, jer gledat će Fury House kino, pa sam mu rekao, izađi ispred blok pa ćeš vid film. Ali ja kažem, motka je bila zakon, a ne sad odmah te prijave na socijalnu. Ne smiješ ni svoje dijete fino izudarat kako treba. I to ti je država. Ja sam u njegovo vremene bio vojski, a on se ne zna niti čevlje obuti. A njegova sestra? Njegova sestra Alma ista. Kad god kaj ju kažem, ona pro... A glik zajka sam si nokte nalakirala. Gospođa hoće da bude fina. Pa fati se knjige, ne tog šmikaranja. A kad mi je žena rekla da je ta mala začela kedit, znorio sam čist, htio sam obeza davti. Ja 17 ne smijem kod svojih staraca pripavati, ona pride, noge luft i čiburi. A sve to žena kriva. Kad god ja skaj rečem, ona prav, pusti djecu na miru, mladi su. A kad pridem iz noće, uležem se. Čim malo mrknem, ona muziku. A nije to neka fina muzika mlada, ona iz naših godina. To je neki R8, Audi, puj šta uradiše nako fine narodne muzike. A da ne govorim onom žgolju od momka kad ga ma. Nabio neki auspuh na onog golfa svog. Ma slišim ga 3 km dalek stran. Da je moj. Ja mu nabio onaj auspuh u guzicu pa da ga polo slišim. Pa da imam i ženu. A žene Samire bi se prvo loso. Od kada ima službe, non stop pri komšnici Dragici, piju, puše i tračaju. Ja pridem iz službe, zmatran i ne već da me čaka kusilo. Ona trača. I pa mi se še upa u prašače gremo u Lidela ker su neke tepsije u akciji. Pa šta će ti tepsija će nikoli nać ne spečeš. I zato ja spravim, dok ja sapet konj radim svaki dan, oni bi da rabi u moj denar. Neće moći. Sve treba to poredati i marš odavde. Zato ih ja sprodajem. Daj šta daš, samo vozi. Če ih uzameš u paketu, dobijaš popus i litar prave rakije šljive u dol. Idemo glik naslednji teden dol da malo pečemo, da se odvrnit hajvana. I ovaj moj sudelovac Drago pravo da su njegovi isti, tu da i njegove počeraš. Pa sve ti je to ista banda. Halo? Halo? Te jebo sve svoje. Samira pravi jest! Denis ima 19 let, končao je srednju ekonomsku školu, jebem ti brkove ove, ti jebem. Tib. Hoćam. Ti jebem brkove. Gdje se ovo gasi? A nema ga 70 kg sa pojslom. Sam mu rekao opet gremo u Bosnu pečt, oziroma kupit one bem ti mater.